Ajmo sad da krenemo. Prvo čao i pozdrav tebi, poslije dugo vremena. Vojvodu i Serdare. Tako je. Drago mi je. I svim slušalcima i poštovalcima Balkan handbala. Da, veliki pozdrav za tebe. Za svako veliko takmičenje se čujemo i pričamo malo. Verujem si gledao ovaj skandinavski okršaj malo pre. Jesam. Mislim, pratim cijeli Euro. Ove godine nisam išao kao što sam u Mađarskoj bio pre 2 godine. Ostao sam uz Arenu Sport, tako da nagledao sam se baš rukometa i stvarno je uživanje ovaj Euro. Mislim da odavno nije ovako dobar Euro bio. Jedan od najboljih u posljednje vreme, možda i najboljih. Ako i ne najboljih, sigurno. Šta kažeš za ovo gaženje dansko? Za 20 minuta su završili posao. I kroz ceo turnir uopšte, neverovatno kako igraju. Pa mislim da su se oni malo i naoštrili, jer ja mislim od 2012. nisu osvojili Euro od Srbije, znači Evropskog prvenstva u Srbiji. I mislim da u njihovim glavama da hoće da sastave sve 3 titule zajedno. Znači prvaci su svijeta, zvanični, hoće da budu prvaci Evrope i da napadnu olimpijadu u Parizu. Znači to je po mene evidentno iz priloženog do sada, znači nikad ovako Danska nije ni dominantnija bila, ni motivisanija protiv bilo kog protivnika. Da, da si igrao te 2012. možda ni tad ne bi uzeo, ko zna. Hvala na opaski, tako da. Ne znam. Dugi, ajde da krenemo odmah u meso, što se kaže. Ti i ja smo pričali pre 2 godine, ili tako? Pričali smo i prošle godine, ali pre 2 za vreme Evropskog gdje smo igrali mi u Mađarskoj. Ti si najavio nešto što se nažalost desilo. U tom moru optimizma koji se izrodio u to vreme za bolje dane i bolje rezultate srpske reprezentacije, ti si bio malo oprezniji rekavši da je problem kada strani trener preuzme reprezentaciju kakva je naša. Jel je se sve to ostvarilo što si predvidao da će se ostvariti? Kako vidiš ovaj posljednji neuspeh naše reprezentacije? Manje više, nažalost, sam bio pesimista pre 2 godine kad smo pričali i to se na kraju pokazalo istinitim, ali ne pesimista, prvashodno odmah sam rekao od prvog dana da nisam zato da stranac bude selektor Srbije, da mi bez obzira na sve imamo svoje trenere, da treba da budemo i mi tu nacionalno opredjeljeni kao i mnogi i da ne treba da lutamo u tom pravcu. Nama nije problem selektor, nama je problem, kao što smo rekli pre 2 godine, znači mi nemamo igrače, nemamo reprezentaciju na nivou da očekujemo neka velika djela. Ono je sve bilo, po meni, neki lažni optimizam i neka lažna nada. Ja mogu se složiti sa mnogima, a i moje mišljenje je da jest napravljen pomak sa Gironom, da je Girona uveo jedan sistem španski koji Španci vrednuju i koji poštuju i sa tim radom, statistikom, videima, znači poziciono napadanje. Meni samo nije jasno šta se desilo na ovom prvenstvu, jer evidentno da smo mi bolje igrali u napadu i u Mađarskoj, i u Poljskoj, i Švedskoj prošle godine na svjetskom prvenstvu, nego nejasno mi je šta se desilo sada. To da bi znali, morali bi imati informacije iznutra da li je sve stvarno tako bajno kao što se pričalo unutra, ili je to samo predstava za javnost. Jer bukvalno nejasno mi je, znači, znajući španski sistem u kom sam sam bio 3 godine, znači tu je sve precizirano jasno i tako je to ličilo ove 2,5 godine, da kažem, znači u našem napadu mi smo imali fenomenalan protok lopte, Kukić je pravio razliku, pivotmeni su bili tu, igrali smo dobro, promašivali jesmo i onda smo zbog toga gubili, pogotovo protiv Norveške i Njemačke, znači prošle godine na svjetskom prvenstvu, gdje smo promašili par zicijera koji su nas koštali utakmica, te 2 bitne utakmice za prolaz za dalje, ali međutim znalo se, bilo je i glave i repa u toj reprezentaciji. Šta se desilo sada, to znači morat ćemo malo sačekati definitivno da dobijemo pravi odgovor, da znamo zašto je tako smušeno bilo, da li su individualni igrači htjeli da sebe izbaci u prvi plan, da li nisu poštovali dogovor, da li ima još nešto između toga, stvarno, znači, ne mogu da kažem, ali mislim da nismo reprezentacija, nemamo vrhunskih igrača, imamo tri igrača koja igraju u Ligi šampiona, to su Borozaš i Radivojević koji igraju u Pelisteru, koji, nažalost, ima 0 bodova u Ligi šampiona. Imamo najmlađeg Miloša Kosa koji je jedini pravi reprezentant Srbije u Ligi šampiona koji se uspjehom igra u Zagrebu. Znači, neka se vremena promijenila i treba biti realan. Znači, da mi nismo više za taj vrh, da nismo taj kvalitet da sami sebe dižemo u nebesa. Znači, pokazali smo to i na terenu. Nažalost, to je tako, treba se okrenuti istini budućnosti. Međutim, slušao sam, moram odmah da kažem, mnogo komentara i mnogo podcasta svih. Ja se ne slažem da treba reprezentativce da se otpisuju, da se skroz podmlađuje, jer ovo je trenutno najbolje što mi imamo. Znači, ovi momci koji su bili, to je najbolje što Srbija trenutno ima, uz par igrača koji nadolaze, mladi, koji treba da se uključe, naravno, ali da sad pravimo rezove, da otpisujemo igrače, znači mi taj luksuz nemamo, mi nismo mi Danska, Francuska, da imamo 60-70 reprezentativaca koji jedva čekaju da se neko povrijedi, da bi upali u reprezentaciju, da bi bili dio toga, znači mi to nismo, mi to realno treba reći, mi to ne možemo, nismo i ovo je naše najbolje. Lazar Kukić je naš najbolji srednji bek, i dečko je 2 godine, 2 takmičenja, bio naš glavni igrač, vukao je. Možda su ga i skautirali drugi treneri i druge ekipe, shvatili su da od njega kreće sve, pa su više obraćali pažnje na njega. Znači, želim da izađem u odbranu njega, jer vidim da odmah poslije utakmica je drvlje kamenje po dečku koji po meni stvarno je naš najbolji igrač. Mi boljeg pivotmena od Marsenića i Pešmalbeka nemamo. Luka Rogan je dobar pivotmen, treba da bude treći tu uz njih dvojicu, da steče iskustvo, da raste, znači to su realne činjenice koje mi ne smijemo da zanemarimo. A kaži mi, je li ima veze to što bio si veliki igrač, dolazio si peške da igraš reprezentaciju i vjerovatno si ti bio u sljedećoj situaciji. Naši glavni bekovi, pričamo u kontekstu toga da je napad bio mnogo lošiji nego što smo očekivali. Najbolji bekovi nam nisu bili u najboljoj formi baš pred ovo prvenstvo. I da li to utiče na samopouzdanje tih igrača koji dođu da budu nosioci ekipe, a znaju da nisu u najboljem momentu pred start priprema? Slažem se sa tobom i to treba da bude nauk svima. Znači ja, dok sam igrao za reprezentaciju, kao što sam rekao, pješke sam dolazio da igram za reprezentaciju jer imao sam taj patriotski odnos prema reprezentaciji Srbije i znači nije se postavljalo pitanje da li želim ili ne želim da igram. Znači i uvijek sam bio iskren kad sam bio, u stvari, hoću da kažem, nikad nisam tražio da moram da igram 60 minuta, da moram da igram 30 minuta, 15, nikad ništa nisam uslovljavao, znači znao sam svoju poziciju, svoj kvalitet, da mora da budem dio toga, a na selektoru je bilo da odluči kako će da me uklopi u ekipu, koliko ću da me uklopi, za koju utakmicu, da ja sam se uvijek pominovao odlukama selektora, znači bez ikakvih problema, bez ikakvih upita. E sad, to je stvar igrača prvo i selektora. Ako selektor prati tog igrača i vidi da je u lošoj formi, znači da ne igra za klub, da nije u formi, da ne znam nija, znači i on mora da shvati da taj igrač nije na nivou koji je bio možda prošle godine, bez obzira, znači treba da traži neku najbolju soluciju, a ovaj drugi ne smije da se ljuti na tu njegovu odluku. Znači to je po meni A i B reprezentativnog rukometa, znači tu se ne smije postavljati pitanje. Uvrijeđeni i povrijeđeni ne treba ni da dolaze za reprezentaciju. Znači to je za nauk. Apropo toga, govore mnogi, evo i ti sad pomenuo da je pitanje kakva je to atmosfera bila i da li je neko imao problem, s kim imao problem, šta je bio problem. Ali svi pominju i kunu se iz našeg tabora u zajedništvo, u familijarne odnose, u reprezentaciji, porodice i tako dalje. A evo vidimo, pre 15 minuta sam pisao baš o tome, Hans Lindberg je javno rekao da je ljut što ne igra. Možeš misliti, sa 43 godine javno je na televiziji nemačkoj izjavio da mu se ne sviđa to što je Kirke Loke na krilu, a on ne igra i da se ne slaže sa tom taktikom jer misli da bi Danska mnogo više golova dala ako on bude igrao u 43 godine. I to se javno kaže i samo sam pomislio šta bi bilo da neko iz naše reprezentacije ili bilo koje balkanski istupi i to nešto izjavi, kako bi tu revolucija krenula. Slažem se, ali evo Hans Lindberg dođe na Evropsko prvenstvo, sjedi na klupi i ispunjava odluke svoga selektora. Evo, danas je poslije promašenog penala Hansena, on izašao na liniju penala i dao je 5 od 5 ili 6 od 6, ja mislim. 5 od 5, da. 5 od 5 jeste, znači bez da se na njegovom licu vidi i jedna doza nezadovoljstva tog kog je rekao. On je samo iznio svoje mišljenje, što je njegovo mišljenje lično, ali nije mišljenje selektora i nacije cijele. Znači, reprezentacija mora da bude iznad sviju. Znači, bez ustručavanja, bez ičega, bez rodbinskih veza, bez kumovskih veza, bez prijatelja. Znači, mi jednu reprezentaciju imamo i reprezentacija mora da bude iznad nas sviju. Znači, svi treba da budemo u servisu, za servis reprezentacija, a ne da reprezentacija bude nama. Svima servis ili odskočna daska za nešto drugo. Tu su se malo vrijednosti promijenile. Znači, i čak i u mojoj generaciji je bilo slučajeva koje se meni lično nisu sviđale, ali Kako si se osjećao kad te Vuja izostavio sa spiska, kad si bio prvak Evrope sa Montpellierom, a nisi igrao, ja mislim, u 2005. u Tunisu? Ne, 2003. i 2004. Evropsko prvenstvo u Sloveniji. Za Sloveniju, da, izvini, da, za Sloveniju. Pa, ništa. To je neki period bio mog gdje sam ja najbolje igrao u svojoj karijeri od 2003. do 2006. i 2007. Mislim, to je selektora odluka bila, na kraju ništa nije napravljeno u tom periodu sa rezultatima, iako smo imali fantastičnu reprezentaciju, fantastičnu ekipu i na kraju, eto, poslije 3 godine odsustvanja ja sam se vratio kad je Veselin Vujović napustio reprezentaciju i kad je Crna Gora se odvojila od Srbije i kad smo počeli od C grupe da formiramo rukometnu reprezentaciju Srbije. Bio sam prvi koji se odazvao na utakmicu protiv Čeha gdje smo ispali i bukvalno ispali u grupu C. Da. Kaži mi, da se vratimo na početak i da izvučemo samo poentu. Zašto ne stranac? Pa mislim da bez obzira na sve da mi imamo opet stručnjake u našim redovima koji mogu da dostojanstveno vode reprezentaciju. Znači, neću da licitiram imena, neću da govorim po imenima nikoga, ali mislim da nema potrebe. Evo, imali smo stranca i opet nismo ništa napravili, nikakav pomak nismo napravili za razliku od 3,5 godine kad nam je zadnji selektor bio Nenad Perunišić, koji je prvi podmladio reprezentaciju, koji je tu reprezentaciju odveo na 2 takmičenja gdje su učestvovali, skupili dodatno samopouzdanje i iskustvo i bukvalno na tacni tu generaciju predao Toriju Đeronu. Jer Đeronin najveći podbačaj loše vođenje utakmice ili nešto što se dešavalo, ne znam, pre toga. Rekao si sam, što se tiče selekcije igrača, da je ovo najbolje što imamo, to je jasno. Gde vidiš najveći problem? Ajde da kažemo... Ti si sam rekao da pojedini igrači nisu na nivou formi u kojoj su bili prošle godine. Znači, evo, mislim... Da ne bude da sad nekoga pljujem, ne znam, nija, znači Đorđić je bio glavni igrač zadnja 2 takmičenja u Benfici, imao povredu tetive, nije igrao uopšte, znači došao je poluspreman, rovit, ne znam, nija, promijenuo klub, došao u Vojvodinu, znači, a on je bio jedan od nosioca ekipe pre 2 godine. Onda Vejin i Orbović su bili u duplo boljoj formi prošle godine, znači igrali su dobro, ove godine su neprepoznatljivi oba dvojica. I kad imaš 3 glavna beka koja su prošle godine na svjetskom prvenstvu bukvalno nosili reprezentaciju, koje ove godine nisu na 20% tog nivoa koji je bil prošle godine, znači može se izvući jedan zaključak da je jedan od razloga i to. Kukić je, pa budimo objektivni, bio na višem nivou kod Čeme u Benfici nego sad u Dinamu i mislim da će da se vrati na svoj maksimum kada pređe u Segedin sljedeće sezone. I eto, ne bi ja opet toliko Lazar Kukiću, jer proti Crne Gore je pokazao sa svoj kvalitet. Znači kakav imao. Proti Mađarske su ga najviše kritikovali, ali evo, baš za jedne novine sam sinoć baš dao intervju, znači kad su me pitali na tu temu, znači gledao sam utakmicu Hrvatske gdje Cindrić i Karačić se nisu vidjeli protiv Banhidija, Šipoša u sredini. Znači, bukvalno odbrana Mađarske se zasniva na dva velika igrača koja su u sredini usko povezana da ne dozvoljavaju igru srednjeg beka i pivotmena na sredini. Znači, mađarsku reprezentaciju uglavnom možeš da zaobiđeš po širokim pozicijama ili između 2 i 3 maksimalno, znači u sredini. Znači, tako da nekako mislim i da je Čema pripremao taktiku protiv Lazara Kukića. Čema je od Kukića napravio velikog igrača u... Osvojili su zadnju Ligu Evrope, tako? Naravno. Sam sam htio da kažem, jer gledao sam baš jučer Hrvatska, Mađarska, znači Cindrić i Karačić su bili neprepoznatljivi. Karačić je dao 2 gola sa širokih pozicija, između 1 i 2, znači kroz sredinu nije prošao ni jednom. Znači, bukvalno taj zid mađarski u sredini koji je pravio nama isto probleme, pravi i drugima, pravi i Hrvatskoj. Tako da nije to baš... katastrofa, Lazar Kukić prošle godine bio najbolji ove godine. Mislim, najteže je opravdati ulogu, onu koju sam pokazao prošle godine, da bi ostao na najvećem nivou. Znači, to je sigurno, jer svi se onda drugi, neko te nije znao, pa se ko je sad ovaj dečko, ne znam, nije, onda ovdje odigra dobro, onda te odmah drugačije skautiraju, gledaju vide i se snimaju, izrezuju, tako da mislim da Lazar Kukić može mnogo da da i daće sigurno, ubijeđen sam u ovoj reprezentaciji, ali treba da ima još jednu svoju zamjenu iza njega da ga se odmori u svakom trenutku. Jer ove godine nismo imali pravog srednjeg beka poslije povrede Stefana Dodića, koji je bio prošle godine na svjetskom prvenstvu, jedini Lazar Kukić nije imao zamjenu u ovoj postavi. Tako je. Dobro, za ove 3 godine mandata Tonija Đerone, da li si ti prepoznao te neke primese španskog sistema i da li misliš da je Srbija igrala u njemu i da može da igra u njemu? Pa ja moram iskren biti, znači sigurno ima pomaka, znači nije on izgubio vrijeme, znači 3,5 godine nije izgubljeno sigurno, znači neka se baza napravila, nešto se napravilo, sad trenutno to nije dalo rezultat, možda će za godinu dana ili 2 da se sve kompletno promijeni, znači... Ja mislim, treba samo vjerovati u ono što radiš i vjerovati u samog sebe i izdizati se iznad svojih mogućnosti više. Znači, trenutno, kao što sam rekao, ovo je realnost naša. Ja smatram da nije realno 19. mjesto za Srbiju, znači na Evropskom prvenstvu, ali nije ni realno da budemo 5., 6. ili ne znam, 4., 3. i 2. Znači, tu smo negdje između, da kažem, 8. i 12., 13. mjesta, znači, sa nekom tendencijom da ako nam se poklope kockice i ako nam se, jer mi opet imamo 2 dobra golmana, što je preduslov za neki vrhunski rezultat, kao što i pokazuje sad ovo Evropsko prvenstvo. Imamo te neke igrače koji su opet tu, mogu da se nose sa manje više svima, pokazali su, znači, ali mislim da više treba odgovornosti i kod igrača, više treba želje i više treba htjenja i kod stručnog štaba i kod selektora i kod cijele nacije. Znači, ne možemo mi otići na Evropsko prvenstvo kao što smo otišli sa, ne znam, odjednom neki portal izbacio da je na kladionci Srbija bolje plasirana nego Hrvatska i odjednom smo mi u polufinalu. To je nemoguće. Znači, da se u 12. u 21. vijeku, znači, zbog jednog portala, zbog jedne informacije na portalima, znači, igračima digne ego i digne ljestvica kao sad smo mi to. Pa nismo mi ništa. Mi smo prošle godine bili 11. ili tako, 12. na svjetskom prvenstvu, sad smo 19. na Evropskom prvenstvu, znači najtiše što može da se ode sa vjerom u sebe i da se ode da se pokaže na najboljem svjetlu. Koliko će taj biti maksimum? Neka će se desiti sigurno, znači ako se nastavi u dobrom smjeru, ali ja smatram da malo mladih igrača nam ulazi, malo mladih igrača nam dolazi. Eto, osim ove generacije Kosa koja se pojavila, mi druge generacije nemamo. Znači, zato je ovo malo prije što sam rekao za ove igrače koji, to je najbolje što imamo i ne smijemo se odricati nikoga. Nemamo opet Luka. To ćemo obraditi u nastavku razgovora. Sačuvaj to za kasnije. Reci mi, pominješ volju i htenje. Pretpostavljam da misliš tu i na taj temperament koji nismo videli na licu i u ponašanju Tonija Đeronea, koji bi možda bio delotvoran na igrače. Jel taj moment problem kod nas, jer nama to nedostaje? Pa i nedostaje i ono, mislim, jedno i drugo. Smatram da, mislim, ne mogu reći sada, znači, iz mog ugla gledanja, znači, meni nije trebao trener motivator, meni, lično. Kad sam ja igrao, nije mi trebao, pogotovo kad igram za reprezentaciju. Znači, dovoljno da čujem himnu, dovoljno da vidim 100 svojih navijača koji su došli da te bodre i, znači, daćeš sve od sebe i daćeš, ono, da poginćeš na terenu bukvalno. Tako da, mislim, ne mogu ja da kažem da je neko bio pasivan, nije bio. Svi su vjerovatno mislili u nekom svom sistemu i ne znam da je to dovoljno, međutim rezultat je pokazao da nije. Znači, mislim... Da li je problem neke tehničke ili druge prirode, a poslije ću formulisati pitanje koje... Problem je u našem kvalitetu, to je definitivno. To je realnost i znači... da nekako najrealnije napravimo petorca, šestorca igrača došlo van forme na ovo evropsko prvenstvo i to je tačka. Ali postoji kontekst da smo sve tri utakmice odigrali u gol i da je lako moglo da ode na drugu stranu. Slažim se. I reci mi sad, kao igrač koji je odigrao dosta utakmica, tesnih utakmica za reprezentaciju i rešavao neke tesne utakmice reprezentaciji Srbije, šta je taj problem, u čemu je problem, pa mi godinama predugo imamo situacije da te tesne utakmice gubimo na harakiri način. 10 godina i više, to nije samo sindrom ove generacije, to je zaostavština i prethodne generacije sa svetlim izuzecima EHF Euro 2012. Ajde sad da ne detaljišemo, ali svi koji gledaju ovo, verujem da znaju na šta mislim. Dakle, ti mečevi, tesni mečevi na evropskim i svjetskim prvenstvima koje po pravilu gubimo tako što nekako volšebno nađemo način da izgubimo. Šta je tu problem? Da li je to neka aura gubitnička ili je, ne znam, nespremnost da se završi meč? Uvijek se nešto desi, uvijek se nešto novo desi, ili promašen zicer, ili izgubljena lopta, ili nesrećno primljen gol. To je po meni neobjašnjivo, stvarno, znači, iskreno, znači, evo, ja sam preživio to 2009. na svjetskom prvenstvu u Hrvatskoj, gdje smo Dansku, koja je evropski prvak bila, vodili 7 razlike, možda na 20 minuta do kraja, 8, znači, gdje smo ih razbijali cijelu utakmicu i da smo izgubili utakmicu u zadnjoj sekundi golom Bojesena. I onda nam se vratilo isto slično kao na ovom evropskom prvenstvu, da smo sljedeću utakmicu izgubili od Brazila, ali smo se skupili pa smo pobijedili jednu jaku Norvešku i prenijeli 2 boda, znači u drugi krug. I onda smo sa svjetskim prvakom Njemačkom igrali isto tako harakiri završnicu koju smo dali gol u zadnjoj sekundi, izjednačili, a isto smo vodili 7-8 razlike. Znači, to je po meni neobjašnjivo, stvarno, znači, to se dešava iz generacije u generaciju i mislim da je to neki, ne znam, neki feler kod naše reprezentacije koji postoji i koji nikako da se prevaziđe. Ali smatram da to ne mora da destabilizuje i naciju i reprezentaciju, da se, mislim, treba nastav živite. Mi smo dali taj primjer 2009. i kad si izgubio Danske, pa si izgubio od Brazila šokantno, onda si veliku Norvešku pobjedio sa Kellingom, sa ovim Steineregijom na golu i ne znam nija, znači, pobjedio si ih i prošao si u drugi krug sa 2 boda. U suštini nama je trebala na ovom evropskom prvenstvu pobjeda protiv Crne Gore, koja je bila, znači, po meni laka za dobiti u tom momentu, znači, i uz sve što se očekivalo poslije da su Mađari razbili Islanda, mi bi prošli u drugi krug i onda bi se drugačije pričalo, bez obzira što možda ni tu ne bi izborili olimpijske kvalifikacije, ali bi druga kompletna atmosfera bila, znači, i u medijima, i u javnosti, i u reprezentaciji samoj. Ali Dugi, ajmo konkretno, pokušat ću da formulišem pitanje tako da se neko ne uvredi, jer vidim da par reprezentativaca naših i gleda ovaj naš razgovor. Jurgen Klopp je došao u Liverpool 2015. i par godina nije mogao da osvoji ništa, iako je igrao dobro. Liverpool je imao tu zaostavštinu od koliko 30 godina neosvajanja trofeja i gubljenja odlučujućih utakmica na harakiri način. I sve se promenilo kada je angažovao kvalitetnog sportskog psihologa, koji je odradio neki posao i promenio taj mindset igrača. Da li smo mi kao sredina spremni da uradimo nešto slično? Jer ta pojava sportskog psihologa je već postala normalna u vrhunskom sportu. Da li da bi to bilo da bude možda rešenje? Pa mislim, vredi pokušati. Ne možemo ništa izgubiti, možemo samo dobiti, to je sigurno. Mislim da mi kao narod smo preponosni da prihvatimo bilo kakvu kritiku, najgori smo prema sebi, znači nismo samo kritični, znači nećemo, u većinu slučajeva nećemo da onako realno sagledamo stvari i da kažemo, zato što smo takav narod, prkosan smo narod i da to nam stoji kao epitet. Ali mislim da ideja nije loša, da vrijedi pokušati, da svi damo maksimum, da poslušamo tog sportskog psihologa u ti nekim seansama, da bude uz reprezentaciju, da vidimo šta on može novo da nam pruži, da probamo da se da rešimo problem koji očigledno imamo. Da probamo da se uklopimo, jer možemo samo dobiti. Ako nam ne pomogne ništa, nećemo ništa izgubiti. Znači, ne možemo gore biti psihološki nego što jesmo sada, to je sigurno. Tako je. I smatram da ne treba niko da se uvrijedi tim da uz reprezentaciju bude psiholog koji je, mislim da je Veselin Vuković kad je dali 2011. pred Švedsku ili u nekim pripremama pred Evropsko prvenstvo, kad smo bili na skupu, da je gospođa psiholog bila sa nama, znači jedno cijelo okupljanje 7 dana, da smo imali neke testove, razgovarali svi sa njom individualno, tako da mislim da je to već pokušano, urađeno je sad. Da li je zbog toga ta medalja donešena 2012. poslije, pa poslije se više nije koristio ili ne, ja ne znam, ali mislim da sigurno ne bi škodilo i ne bi bilo na odmet da se pokuša, da nećemo ništa izgubiti. Jasno. Rekao si sam da ne bi da licitiraš imenima koja bi po tvojom mišljenju možda trebalo da naslede Tonija Đeronu, ali ajde da vidimo šta očekuješ od sljedećeg selektora reprezentacije Srbije. Šta misliš da je najvažnije da uradi? Po meni, svaki selektor koji bude sad došao treba da zadrži ovu ekipu na okupu i da uz mlađe igrače, kao što smo već nabrojali iz te generacije Kosove, Stefana, Mateju Dodića, Rogana, Zečevića, Trnavca, te mlađi igrači koji zaslužuju, koji imaju nivo i kvalitet da se uklapaju, da ulaze i da ima jednu viziju, jedan rad i misiju koju on želi da ispuni, da se srpski rukomet digne na što veće grane. Znači, ako je to 10. mjesto, da bude 10, da bude realno. Ajde da se borimo da budemo iduće godine 9, pa 8, pa 6, pa nema veze, pa nek zalutam opet jednom u 19, ali da se jedan napravi sistem rada, program rada u kom će selektor taj da ima tu slobodu da bira igrače svoje, da on može. Mislim da je Đerona imao tu slobodu. Mislim, ja smatram da Đeronu nije niko pritiskao, to je sigurno. Da je imao najveći kontinuitet rada, da je imao podršku 2 saveza, znači prvog koji ga je postavio i drugog saveza ovoga trenutno koji je sada, da je imao sigurno, znači, svu slobodu i sve, znači, ali mislim da je samo neobjektivna naša želja da budemo tamo gdje ne pripadamo, znači, i to je dovelo do ovoga svega, do ovog kraha, znači, realno, mi nismo za polufinala, mi nismo za olimpijade, mi smo možda za kvalifikacije za olimpijadu u ovom trenutku. Možda za godinu, 2 u nastavku, ako se pojedini igrači ponovo pojave, taj Kojadinović izraste u još boljeg igrača, razumiješ, u tu luzu, stekne malo više iskustva, neki igrači novi dođu, znači, da se diže ljestvica jedna stepencu po stepencu. Znači, po meni, po meni bi, znači, harakiri bilo da se sve rastjera i da se krene na neki dugogodišnji period od 8-10 godina, da se stvara nešto, jer tad možemo završiti u dvije grupi i da se više nikad ne kvalifikujemo na jedno veliko takmičenje. Znači, to je veliki rizik, po meni, znači, to je moje mišljenje, jer tu smo imali, na primjer Rumuna, koji su 10 godina nisu se kvalifikovali ni na jedno takmičenje, ni na evropsko, ni na svjetsko, i tako tek sad dolazi malo do izražaja, znači ne smijemo dozvoliti sebi da doživimo sudbinu tih reprezentacija. Srbija mora da učestvuje na velikim takmičenjima, a zato ti treba i Kukić, i Marsenić, i Borozaš, i ne znam nija, i Đorđić taj u formi, znači svi ti trebaju da budu tu, da se kvalifikuju na velika takmičenja. E sad, kroz takmičenja, sad da bi se sistem taj neki uspostavio, da se što više mlađih igrača, što više uključuje na velikim takmičenjima, da se stiču iskustva neophodna kojim fali tim igračima i da se pravi jedan kult reprezentacije. Trenutno ja mislim i to da nam je kult reprezentacije vrlo loš, znači vrlo loš imidž ima u svijetu, a i u samoj Srbiji. Ajde uporedi malo taj medijski uticaj iz vremena tvog igračkog i sada, jer rukomet je postao toliko marginalan da svako pisanje i bilo kakav govor o njemu dolazi do ušiju svih i očiju svih igrača i da niko nije imun na to. E sad, pomenuo si ova clickbait ratnohuškačka pisanja da je Srbija bolja od Hrvatske i da ne znam, sa nekim ni podaštavanjem jednih ili drugih zlonamerna, užasna, skandalozna pisanja koja nažalost uspevaju da razaraju rukometnu javnost i kod nas i u komšiluku. Čini mi se da, ja sam bio mlađi, sad ćeš ti to bolje znati, u tvoje igračko vreme da je nekako drugačija bila pažnja ka našem sportu pred velika takmičenja i da je rukomet bio dosta onako značajniji, verovatno i popularniji i da nije u toj meri bilo negativnog uticaja medija i javnosti. Iako u to tvoje vreme ni internet nije toliko bio razvijen i nije svaki komentar bio dostupan i igračima i stručnom štabu i tako dalje. Pa, slažem se, ali mislim, u doba smo 21. vijeka, to je, znači, tehnologija je neizbježna, znači, to je neminovno, to se dešava i to je sasvim sada postao sastavni dio svakog života, svake osobe na svijetu, bez obzira bavio se bilo kojim sportom, znači, ili poslom, nebitno. Znači, suština je da ti usredočen na svoj posao, na svoj rad, da tebe ne može... Znači, da te izdigne da si mnogo ljepši od Brad Pitta zato što je neko napisao u novinama da si ljepši od Brad Pitta. Znači, nisi, znači, ti si to što jesi. I mislim da je žalosno da je ušla ta kompletna, znači, mislim, i novinar rade svoj posao. Mi ne možemo njima zabraniti da pišu i da daju neka svoja mišljenja. To je ta, što bi ja rekao, urednička sloboda i urednička, razumiješ, znači, umjetnost novinarstva koja izlazi... Znači u nekom obliku je. Sad mi smo... Trebalo bi da bude i obaveza da se radi u interesu reprezentacije. To se slažem isto i znači to bi trebalo da bude. Ali mislim da kažem, znači ja lično, bilo je pred kraj moje karijere reprezentativne je počela ta era interneta, tih, ne znam nija, komentara, da je sve dolazilo. Ja ih lično nisam čitao nikada. Znači, iskreno, znači, niti sam gledao, znači, čitao sam naslove, čitao sam šta izvještava, izvještači, ili ne znam, nije, ali komentare ljudi koji sjede, koji su kod kuće za kompjuterima i ne znam, nije, znači, uopšte nije me doticalo, znači, nije me uopšte interesovalo, jer smatram da to nije dio posla kojim se ja bavim, znači, moj posao je bio da se na terenu borim maksimalno, da dam svoj maksimum, da li je to dovoljno za pobjedu ili nije, znači, to ćemo vidjeti poslije 60 minuta i neko ko je odgovoran za mene, to je bio moj selektor, znači u tom nekom periodu. Znači tu se završavala cijela priča. A mislim, za budućnost neki savjet je, mislim, zašto čitati, imaš dosta obaveza kroz treninge, kroz oporavak, kroz ručkove, kroz videe, kroz ovo, još sad treba da budeš do 2-3 ujutru na telefonu i čitaš komentare ko je šta rekao i sutra si nenaspavan ili sutra si neraspoložen za utakmicu ili te pogodio neki komentar koji stvarno nema veze sa tvojom profesijom i tvojim radom. Jasno. Dobro, ajde tu da zaokružimo priču o Srbiji. Prethodnih dana su mnoge rukometne legende iz naše zemlje govorile o toj tematici. Ja se nadam da smo i verujem da smo od tebe sada čuli nešto drugačije i konkretnije. Reci mi od ostalih ex-ju reprezentacija koja ti je ostavila pozitivan ili negativan najdominantniji utisak? Pa evo, znači, krenemo od negativnog, znači krenemo da je Bosna i Hercegovina razočarala, znači da je to baš debakl s obzirom na i grupu i ne znam nije, ajde, Holandija, svi znamo kako igra, znači nije, ali mislim s Gruzijom su morali igrati nadahnutije i bolje, jer i oni su otišli po taj jedan bod ili po jednu pobjedu, znači tako da... Makedonija je pokazala zašto je otišla, znači mislim da Makedonija radi izvrstan posao, znači po završetku karijere dali su otvorene ruke Kiri Lazarovu, znači dali su mu da vodi klub, dali su mu da vodi reprezentaciju, on je tu reprezentaciju podmladio s obzirom na onaj kvalitet koji ima i on je već drugo takmičenje, učestvuju, pojavljuju se, znači pobjedili su jednu vrlo nezgodnu Švajcarsku, otišli su kući sa 2 boda i mislim da su oni ispunili neki svoj zadatak, svoj cilj i iskreno, znači, drago mi je da vidim, znači, kompletan projekat taj kakav se dešava. Poslije toga Crna Gora pokazala se u pomeni u jednom dobrom svjetlu. Smatram da na utakmici protiv Mađarske u prvom kolu da je oštećena puno Crna Gora, znači čist go im je poništen, uopšte nije gledano video i mislim da je još druga akcija koja je na mene ostavila najveći utisak je kad je Grbović pivotmen promašio, mu golman odbranio i ostao da leži povrijeđen u 5 metara mađarske odbrane. Mađari su krenuli u polukontru, sudija nije htio da zaustavi i kad su Crnogorci presekli loptu na centru, znači igrač Crne Gore je sam na 7 metara, već treba da dadne gol, sudija prekida mu kontru i kao zaustavlja zbog igrača koji leži na desnoj strani skroz. Znači to su dve odluke koje su direktno uticale po meni na utakmicu i na pobjedu Mađarske protiv Crne Gore. Da je to ispunjeno, drugačija kompletno slika bila. Znači što se tiče Crne Gore. Protiv Islanda tvrda utakmica, sve smo vidjeli, znači mislim da je Island zasluženo pobjedio i protiv Srbije, znači zadnje je ono, oni mogu otići nekako, bez obzira na ispadanje u prvom krugu, mogu otići zadovoljni kući. Najveći utisak mi je ostala Slovenija, koja je onako tiho otišla na ovo takmičenje, znači bez nekih pompeznih najava, bez ičega, bez obećanja, medalja, ne znam ni ja, uz povrede, znači Ovničeka, uz Blaža Janca i u domenama Kuca, znači niko onako nije i obraćao pažnju na njih, znači međutim uz jednog fenomenalnog Vlaha, Zarabeca, znači jednu kolektivnu igru, brzu igru, modernu igru koju su pokazali na ovom euru su zasluženo tu, evo i danas su znači bukvalno razbili nezgodne Holanđane koji su bukvalno sviju namučili, čak su Dansku mučili do 43. minute dok nisu pali fizički, znači a danas ih je Slovenija bukvalno ih je Slovenija danas razbila. I a od Hrvatske sam mnogo više očekivao iskreno, pogotovo gledao sam pripremni turnir u Poreču, ekipu koja je bila prva utakmica sa Španijom, znači bukvalno od sjaja do očaja. Da li je povreda Martinovića toliko destabilizovala ekipu, ne znam, jeste im važan igrač, jeste bitan igrač, međutim sve su imali u svojim rukama do juče po meni i bio sam ubijeđen da će pobijediti Mađarsku, jer Mađarska mislim od raspada Jugoslavije nije pobijedila nikad Hrvatsku. Da je ovo prva pobjeda Mađarske, znači u svim takmičenjima protiv Hrvatske. Ali mislim, na jučerašnjoj utakmici, čitao sam negdje danas izjavu od selektora Perkovca, da smo 3 dana igrali, ne pobjedili, i to je istina. Stvarno, kako su loše odigrali, bez ideje, bez žara, bez naboja, kao da je neka prijateljska utakmica, a sa tom pobjedom uz ovaj još nenormalan rezultat Austrije i Njemačke, Hrvatska imala sve u svojim rukama, mogla je ladno do polufinala i da duše igrala sa Njemačkom za ulazak u polufinale. Tako da, eto, to je neka moja analiza XU reprezentacija ovih naših balkanskih zemalja. Hrvatska nikako da dođe kompletna na neko prvenstvo već duže vremena. U ovom rosteru da se nije povrijedio Martinović, da je Dule Duvnjak zdrav i da su na raspolaganju igrači poput Davida Mandića, Josipa Šarca i Halila Jaganjca, to verujem da bi bila mnogo ozbiljnija priča. Pitanje je i to, jer pitanje je da li bi on bolje igral od Crne i od Lučina, pogotovo Šarac i Halil Jaganjac, znači, tako da veliko je pitanje. Znači, mislim da, ne znam, gledao sam pripreme gdje je Hrvatska super dobro izgledala u Poreču protiv Crne Gore i Slovenije, ono, fantastična utakmica protiv Španije i, ne znam ja, utakmica protiv Austrije je išla u dobrom pravcu, znači, sve su imali u svojim rukama, držali, dobro su igrali, kvalitetno, i taj neki, da kažem, malo opuštanje, kao lako ćemo, ili ne znam nija, to ih je koštalo, što je završeno X, i na kraju je to diglo krila Austriji, koja je najveće definitivno iznenađenje ovog eura, i izbacili su Špance, Njemce su držali u šahu bukvalno do kraja, da li su se prepali pobjede svog velikog saveznika ili ne, znači, tako da, šta će stariji brat reći, znaš kako to ide, znaš, vodi 5 razlike, šta će stariji brat reći, mora malo ipak pripasti. Nisu imali sreće, pogodili su tih posljednjih 10 minuta 4 puta okvir bola, i ne znam da li mi je Kurtagić ili ovaj drugi Veternik svirao onaj sraman faul. Veternik je on svirao, da. Da, ono je Knor, šta je uradio, jest. Ali nevjerovatno da u 2024. godini nemamo mogućnost da se to pogleda na usporenom snimku i da se donese prava odluka. Ali ajde, ako krenemo tome, otići ćemo u... Mislim da to ne bi svirali nikome osim Njemačkoj domaćinu. To je moje mišljenje. To da je igrala Danska, da je pao Sonstrup, ne bi mu svirao sigurno. I to je od sudija iza gola svirao, koji nije mogao da... Tog velikog pivotmena Wagnera nije mogao da vidi nikako šta se svirao. Tako, slažim se. Ali dobro, mislim, nije dobro, ali šta ćemo, ajde da ne širimo puno o tome, jer pretjerat ćemo, probit ćemo sve termine. Kaži mi, je Bosna i Hercegovina stvarno toliko nekvalitetna igrački da gubi ovako od ovih reprezentacija? Pa ja lično mislim da nije. Znači, da kad stavimo na papir Gruziju i Bosnu i Hercegovinu, svi veliki klubovi će prije uzeti igrače koji igraju za Bosnu i Hercegovinu nego iz Gruzije. Znači, sad da gledamo na nekom evropskom tržištu i da, sad šta se tu dešava, stvarno ne znam. Znači, bez obzira, dobili su novog selektora, poznato ime, Irfan Smajlagić, koji je tu, međutim, osim one fenomenalne pobjede u Crnoj Gori, gdje su pokazali sav svoj raskoš i kvalitet, da ipak ima kvaliteta, da znaju da igraju, znači, ništa drugo nisu pokazali, znači, u ovih nekih godinu i po dana koliko je selektor tu. Pojavljuje se teza i prožima da je Irfan Smajlagić previše staromodan trener, to je selektor za današnji rukomet, i da ova internet generacija mlađih igrača ne može na njegove zahteve i prohteve da se adaptira. Da, pa to je sad za neku dublju analizu između njih, i opet ne znamo šta je unutra, šta se dešava unutra, da li stvarno je problem do internet generacije ili je problem do nekog taktičkog sistema i igre koja je, mislim, povedeš 8-2 u nekoj 13. minuti i ne znam, nija ne daš gol do 29. minute, mislim, neobjašnjiv pad, kao što nemam objašnjenje za to što mi gubimo u harakiri utakmicama iz generacije u generaciju, gubimo prvenstva, ispadamo sa prvenstva, tako nemam objašnjenje, znači šta se desi, kreneš utakmicu, fenomenalno otvoriš, golman dobro brani, svi zabijaju golove, igraju dobro i odjednom samo kao stop, kao da je druga ekipa ušla i sad neki drugi igraju ili djeca ili klinci, pa sad Gruzija stiže i završi 9-9 ili 10-10 polovrijeme, znači to je... Jasno. Postavljajte vi pitanje u komentarima slobodno, ukoliko su pristojna, Mladen će odgovoriti na njih. Tako je, da mi nastavimo što se tiče Evropskog prvenstva. Sam si rekao na početku jedno od najuzbudljivijih, a boga mi najkvalitetnijih u posle duže vremena. Ovo je 16. evropsko prvenstvo, možda je čak i najkvalitetniji. Trebalo bi da bude po prirodi stvari najkvalitetniji. Sigurno. Ko ti je ostavio uz Dansku najjači utisak? Ko ti je najprijatnije iznenađenje? Danska je najviše pokazala, Francuzi su tu iza njih i Šveđani su po meni, znači to su tri reprezentacije koje su za sada najviše pokazale do dana današnjeg. Sigurno, znači najprijatnije i najveće iznenađenje evropskog prvenstva je Austrija i to je međutim, opet, ja ne bi mogao biti zadovoljan nikad sa rezultatom onim juče da svi kažu da su zadovoljni. Znači, bez obzira... Ovako koliko su slavili taj remi, a imali su 5 razlike 10 minuta pre kraja. To je to. Ja iz svog ugla gledanja kao i navijača i kao profesionalca, bivšeg igrača, znači ne bi mogao biti zadovoljan. Rekao bi super, dobro, uzeli smo bod, znači, ali ne mogu biti srećan toliko. Gledao sam onu mix zonu izjave i Marinovića i Pajovića i onda sam gledao i na stranim portalima isto, znači da su oduševljeni kao da su pobjedili. A sa tom pobjedom su bili na korak do polfinala. Znači, mislim, imaju više bodova, bolju gol razliku, imaju međusobni susret bolje Njemačke, znači sve im je u njihovim rukama bilo sa pobjedom. Tako da to me začudilo, ali jesu, znači pokazali su, znači jedna postava kako se bori zajedno, bori za svoju državu, za svoju reprezentaciju, da svi učestvuju, da su jedan kolektiv dobar uz ovog dečka na golu koji je eksplodirao i mislim stvarno, znači svaka čast, kapa dole za Austriju i nadam se da tu neće biti kraj, da će još ove dve utakmice da nas obraduju još više. Oni imaju ozbiljnu šansu da se plasiraju u ozbiljno. Imaju šansu, naravno dva kola se plasiraju u polufinale, što bi tek bila neviđena senzacija. To bila senzacija, da. Dragan Suđun te pita, Dugi, sećaš li se Rumunije 96. i zbog čega si dobio 2 minuta protiv Belorusije? Ja mi Suđun pitao. Pozdrav za Sukija, to je bilo evropsko prvenstvo u Oradeji, znači juniorsko, ali se ne mogu sjeti, znam da smo pobjedili Bjelorusiju, ali se ne mogu sjeti zašto sam dobio 2 minute, stvarno mu se izvinjavam. Dobro. Nemci, čini se ispod očekivanog nivoa u dosadašnjem šampionatu. Slažem se, furiozno su krenuli sve do utakmice sa Francuskom. I mislim da su i Francuzi spustili na zemlju i molim? Presekli su ih. Tako je. I Island su preživjeli, malo na publiku, malo na Wolfa i ovo, a boga mi i Austriju su dobro preživjeli, mada u Austriji su, protiv Austrije malo i Gislasom promiješao karte, što nekad isto ne valja. Jer je držao jednu cijelu postavu, je stalno počinjala ista do juče i odjednom je stavio Webera na lijevog beka, promijenuo kompletnu postavu, znači bogam se kockao se dobro, ali se srećno izvukao na kraju. Jel možda prerano gurnuo u vatru ova 3 mlade igrača iz juniorske reprezentacije koja je osvojila svetsko prvenstvo? Nekako se oni sami nametnili zbog povreda, jer dosta igrača je povrijeđeno iz kako se zove, sam stao mozak, ljevi bek iz Berlina. Da. Fabijan, Bože, Ćelavi. Ćelavi, jest, stao bi mozak. Nebitno, znači, on je trebao da bude tu drug, jest. Tako da fale njima 2-3 igrača, iskusna koji su bili nosioci reprezentacije u svim ovim godinama, uz ove mlađe koji su došli, uz ovu trojicu, znači, ali oni su ostali na tome i, znači, oni su išli da to izguraju uz domaću publiku, organizaciju i mislim da oni su opet kvalitetni da mogu pobijediti Mađare i Hrvatsku na domaćem terenu i da će igrati polufinale. Prvom krugu sam ih vidio isto da će onako Francuska i Njemačka da bi bile Francuska prva poslije pobjede, Njemačka druga i smatrao sam ih malo nezgodnije i mislio sam Njemačka kad uđe u polufinale, Danska, Njemačka, znači mogu to biti jedan dobar rat u polufinalu, da mogu biti nezgodni Njemci jer opet domaći teren, publika, to je jedna utakmica polufinale, znači najteže je doći do polufinala, poslije je mnogo lakše igrati jer njihov je cilj da dođu do polufinala i tu će onda igrači biti opušteni da možda mogu napraviti problem Danskoj, ali sad iz ovog drugog kruga, iz ove smušenosti i ovoga svega, smatram da neće moći Dance ugroziti, mada ostavio bi tu opet da vidimo da kad se stvari iskristališu do polufinala. Dobro. Norvežani pomalo deluju kao banda raštimovana na ovom prvenstvu. Očigledno... Razočarenje, sigurno, znači, svi su očekivali Norvešku u tom nekom uzlaznom kako je išla za njih 5-6 godina, znači, na svjetskoj sceni i evropskoj sceni, znači, čekali su taj iskorak jedan, znači, ka više gore, međutim, se desio kontraefekat kompletno, znači, i mislim da i njima, eto, taj sindrom protiv Farskih ostrva, što su izgubili loptu za njoj sekund, iako im je nebitno bilo, ali su doživili taj gubljenje boda koji nije koštalo koliko je koštalo Srbiju, ali je ostavilo traga. Poslije je Slovenija nadigrala taktički, znači, bukvalno ih je ona izbacila iz trke da dalje, kad je Slovenija pobjedila u prvom kolu drugog kruga, kad je pobjedila Norvešku. Menili su Bergea, smatrajući da je došlo do zasićenja, a onda po dolasku i ona sa Vila još ozbiljniji su navrat. Mislim da je Berge za klasu bolji trener, ali mislim da nije da je bilo kad je pravio se Kolštad, kad se pravio projekat, ti sponzori koji su pravili projekat, jeli su Bergea na čelu tog projekta, dok Savez nije dozvolio da bude trener i trener kluba i reprezentacije i onda je Bergea odlučio da će ipak ići da bude trener Kolštada, tako da, mislim, nije ga njega sigurno niko sklonio, ali sigurno da je velika šteta učinjena norveškom rukometu, muškom pogotovo. Nije ga sklonio, ali je bio ucenjen, dobio je jasan ultimatum ili reprezentacija ili klub, on je odabrao klub i mislim tako da... Mislim, dobio je ultimatum od Saveza, ne od Kolštada. Tako je. Tako da je izabrao klub i to je to. Pomenuo si sad odličan šlagvor, ajde da se vratim i da te pitam šta misliš o sljedećem. Da li nam treba selektor Srbiji? Da li Srbiji treba selektor koji neće imati klubski angažman ili to nije toliki problem? Pa to nije toliki problem jer on taj koji nema klubski angažman da je sad samo angažovan u reprezentaciji, 90% igrača su van zemlje, on ih ne može vidjeti ni ovako ni onako. Mislim, kakva je prednost to da bude samo selektor, znači ja ne vidim prednost nikakvu. A evo sad, danas, znači, pre nekih sat vremena, koliko? 2 sata je Žika radio sa Alemom Toskićem i Toska je rekao, bio je decidan da po njegovom mišljenju selektor mora da obavlja samo tu funkciju, da bi mogao više se posvetiti. Ali eto, imamo... 24 sata da sjedi u kancelariji Rukometnog saveza Srbije i da gleda klipove i video, ne vidim stvarno svrhu, znači da su igrači 90% u Srbiji da igraju u Vojvodini, Partizanu, Zvijezdi, ne znam nija, pa da ih selektor može skupljati u nekim prozorima, znači u dogovoru sa ligom i ovo, ja bi to razumio i to bi bilo odlično, znači da se to desi. Međutim, nama svi reprezentativci igraju u inostranstvu, znači 90% igrača je iz inostranstva, znači možemo ih skupiti samo u EHF nedeljama, EHF sedmicama kad se sve reprezentacije skupljaju, tako da mislim da iz nekog mog ugla gledanja to stvarno nema svrhe. Dobro, a reci mi Farska ostrva, ajde da pomenemo njih, odigrali su samo 3 utakmice i završili nisko plasirani, ali su uz Austriju definitivno hit prvenstva. Jesi uspio njih malo da pogledaš? Gledao sam, sve sam 3 utakmice gledao. Igrali su fenomenalno protiv Slovenije, namučili su Sloveniju, znači u prvom kolu, znači ono, drugo kolo su uzeli, kako se zove, uzeli su bod ovome, kako se zove, Norvežanima, uzeli su bod Norvežanima i izgubili su od Poljske, znači, tako da, ali mislim da, ono, oni su jedna skupina drugara, rodbine, njih, čak sam čuo 5 rođaka, ovi iz Kipa Gotu, da su svi rođaci u reprezentaciji. Čudo bi bilo da nisu koliko ih malo ima. I bilo smo osvježenje prvenstva, znači fino ih je bilo vid, fin su rukomet igrali, energičan, tehnički dobar, uz jednu fanatičnu podršku publike, da je, kažu, 30% ostrva došlo da ih bodri, da ih gleda, znači jedna happy end priča za prvo takmičenje, na veliko takmičenje Farske ostrva, ali mislim da oni nisu neka prijetnja za budućnost u svakom smislu što se rukometa tiče, ali je fino je bilo gledati, osvježenje su bili stvarno. Jasno, jasno. Reci mi, za kraj, klasika, vidimo Danska i Švedska su već prošle iz ove hamburške grupe, iz Kelna, verovatno ide Francuska i ti si, ako sam te dobro razumio, prognozirao Nemce da će proći ipak. Da. I onda... Da li misliš da Danska u toj jednoj utakmici može da izgubi od nekoga ovdje? Pa ja mislim da je sve moguće. Mada sam rekao, znači, poslije prvog kruga, znači, u glavi sam, ide Danska, možda ići na Njemačku, u Kelnu, domaći teren, znači, moglo bi se svašta desiti. Iz ovog drugog sad kruga gledanja, znači, mislim da će Danska pobijediti, ali opet stavio bi neki zarez. Međutim, će biti veliko razočarenje Francuska-Švedska, jer bez obzira što je Francuska možda pokazala uz Dansku najviše, neće im biti lako u polfinalu. I čak mislim da je i u Mađarskoj Švedska slavila u polfinalu kad je postala evropski prvak. Tako je. Tako da Švedi ne leže Francuzima, i da će biti jedna vrlo teška utakmica i mislim ja priželjkujem stvarno finale Danska-Francuska, ali mislim da Švedska može pomrštiti račune i Francuzima, a čak i Dancima u finalu. Da, pa videli smo u ovoj utakmici da su bili na korak od boda. Tako je. Iako je Danska bila bolja, iako je sve, međutim... Ja znam i u Hrvatskoj na Euru je u polfinalu Švedska izbacila Dansku, pa je Španija osvojila Euro. Znači, to su te skandinavske dve škole koje, to je derbi, bukvalno kao Srbija-Hrvatska, gdje uvijek svakoga može pobijediti, bez obzira ko je u boljoj formi, ko je bolje plasiran, tako da tu nikad nisi načisto što se toga tiče. Jasno. Dobro, ostaje mi da ti se zahvalim još jednom na razgovoru i na iscrpnim analizama. Pratimo šta se dešava, ti i ja smo u kontaktu, pa kad budeš ponovo imao šta pametno da kažeš, tu smo da prenesemo. Hvala puno na javljanju, na ugodnom razgovoru i nadam se da ćemo se jednom čuti u nekom boljem veselju, da nećemo svake godine biti pesimisti, ali u suštini najvažnije je biti realan i ono što što ja jesam i što sam uvijek i kroz karijeru i kroz ovo, znači nekako realno sagledao stvari, realan bio, tako da znam nekada istina boli, ali istina je istina, ne možemo je sakriti. Pozdrav za Balkan, handbal, za sve pratioce, slušaoce, nastavite tako jer održavate još uvijek taj žar u rukometu. Hvala Dugi tebi još jednom, čuli ste sve, sve si rekao, a vi poštovani gledalci pratite nas i na YouTube kanalu gde uglavnom radimo podcaste, radimo malo i na Instagramu, tako da do kraja prvenstva imamo još par zakazanih, budite uz nas. Pozdrav još jednom, hvala.